da damo Gospodu srce. I ponekad mi uzimamo zdravo za gotovo što imamo priliku da slušamo Božju reč. Hvala Bogu, ovih mjesec dana imao sam dosta prilike da pričam s ljudima koji ne poznaju Boga i da konačno ih dovedem da prime Hrista. I ljudi su onako fascinirani kad čuju istinu. Ljudi pojma nemaju ovo što mi znamo. Razumete? Nedavno s jednim bračnim parom. Žena ne može da dođe sebi. Kako ona ima 40 godina i nema pojma ništa o nekim osnovnim stvarima koje mi svi znamo, koje deca na dečjem času nauče. Ali ljudi ne znaju. I velika je privilegija poznavati Gospoda i znati njegovu reč i njegovu volju. I evo večeras imamo ponovo priliku da gledamo u Božju reč i da se poučavamo. I večerasna tema je ići odmoran kroz život. Teo sam, pošto evo početi s godišnji odmori, kao što vidite, pa da vidimo onda šta to znači odmarati, šta to treba, kako Biblija gleda na odmor, na rad i na sve to. Namjerno sam naslovio ovako zato što najčešće ljudi idu kroz život umorni, je li tako? Jao, što se umoram, brate, jao, što se umoram. Samo malo da se odmorim, jedva čekam neki odmor, jedva čekam da legnem. Stalno idemo u život umorni. Šta mislite, da li je to Božja volja? Da li je Bog tako zamislio nas ljude da idemo kroz život umorni? Šta mislite? Sigurno ne. Ja ne mogu da zamislim Boga, sedi i smišlja. Evo, želim čovjeka i on će tako cijelo život da se muči, da radi, da bude umoran. E, to mi se sviđa. Ne mogu da zamislim Boga tako. Znači, jednostavno, Isus kaže, ja sam došao da imaju život u izobilju, da jednostavno uživaju u životu. Naravno, očekuje se od nas da radimo, ali se očekuje da također i odmaramo i živimo život. I evo neke stvari o kojima Biblija govori. Gledajte, dakle, da uredno živite, ne kao nemudri, nego kao mudri. Pazite na vreme, jer su dani zli. Toga radi, ne budite nerazumni, nego poznajte volju Božju. Kaže, pazite na vreme. Obratite pažnju kako vam to protiče dan, kako vam protiče sedmica, kako vam protiče mjesec, kako vam protiče godina za godinu. Kaže, nemojte živjeti kao nemudri, nego kao mudri. Obratite pažnju. Nauči nas tako brojati dane naše da bismo stekli srce mudro. To je psalam kaže i moli Boga. Bože, nauči me da iz dana u dan živi mudro. Da brojim te dane mudro. Ne da mi proleću ili ne znam kad će da prođu. Sve ima svoje doba i svaka stvar pod nebesima ima prikladno vreme. Znači, ima vreme za sve. Obično kad pričam s ljudima, mi nemamo vreme za ništa, tako? To i sami, ja sam rekao 100 puta, joj, nemam vremena. Kaže Solomon, ima vreme za sve, apsolutno za sve ima vreme. Kako ga mi nemamo, pa verovatno mi koristimo nemudro ovaj deo vremena, pa nam fali posle ovde, kad treba da koristimo za nešto drugo. To je podsjeća, ne znam koje studenti, znaš ono, na fizici radiš vežbe iz matematike, na matematike radiš vežbe iz elektrotehnike i tako dalje. Stalno kombinuješ pošto nisi stigao. Umjesto da radiš ono kad treba, ali to je taj deo studentskog života. Zašto ti živiš? Evo malo da propitamo sebe. Da li živiš da bi radio ili radiš da bi živeo? Kako živiš? Da li radiš da bi živeo ili živiš da bi radio? Mnogi ljudi žive da bi radili, tako ispadne. Da li živiš da bi se odmarao možda? Neki ljudi žive da bi se odmarali. Ili da li živiš da bi radio i odmarao? I jedno i drugo. I ovo su sad pitanja. Kako kombinuješ rad i odmor? Onome koji mu je po volji, Bog daje mudrost, znanje i radost. Pogledajte šta Bog da onome koje je po volji. On mu da mudrost,
znanje i radost, a grešniku daje zadatak da sakuplja i gomila bogatstvo da bi ga predao onome koji je po Bogu po volji. Grešniku je Bog dao to, da trči i radi od jutra do sutra, od jutra do sutra, od jutra do sutra i da umre. To nije nama dao. Onome koje je Bog mio, Bog nije to dao, da radi od jutra do sutra i da umre i da ono što je stekao neko drugi to uživa ili proćarda. To je grešniku dato, čovjeku koga Bog ne voli na neki način. Prošao sam pored polja lenčtine i pored vinograda bezumnika i gle, u trnje je sve zaraslo, koprivama sve obraslo, zid kameni beše srušen. Kada sam to video, srcem sam shvatio, video sam i prihvatio pouku. Još malo snova, još malo dremeža, još malo dokona da sklopiš ruke i doći će tvoje siromaštvo kao skitnica i nemaština kao nasilnik. Znači imao s jedne strane veliko prokletstvo da neko radi od jutra do sutra. I imamo drugu stranu, da lenčuga na kraju dođe do toga da je jako siromašan i jako bedno živi. Znači, nijedno ne valja. Znači, ako pretarno radiš, ne valja i naravno, ako si lenj i ne radiš ništa, isto ne valja. Gde je taj balans? Kako izbalansirati rad i odmor? Svako društvo to pokušava da reši. Evo sad ću vam ja ukratko proći kroz razne društva. Komunistički pogled. Radi šta ti se kaže i odmaraj kad ti je to omogućeno i budi jako zahvalan za to. Je li tako? Radi sve što ti kaže, onda će ti mi dati godišnji odmor, polutku i sve ostalo i budi zahvalan. Premda si sve ti to zaradio. Socijalistički. Radi koliko treba za opšto i lično dobro, a ostalo odmaraj. Onako humano izgleda i sigurno možda je bolje od prethodnog, ali pitanje. Kapitalistički, radi što više, zaradi što više, budi uspešan u poslu da bi se onda na kraju posvetio uživanju i odmaranju. Jedini problem, a kad je to taj kraj? I kad je to sad ovih još 1000 kad sam zaradio da je to dovoljno ili još treba 1000? To je jedini problem što često u kapitalizmu ne znaju kad je to sad stati pa odmarati. Hedonistički, radi ono što voliš i koliko je neophodno i sve ostalo vreme odmaraj i uživaj, ti si to zaslužio. Jeste čuli te reklame? Mi živimo u hedonističko doba i sad se forsira jako to da moraš da uživaš i dok radiš. Znate, one poslove, ako nađeš posao koji voliš, onda nećeš raditi ni jedan dan. Samo ćeš uživati. To je čista laž. I dalje u Bibliji piše, od znoja svog lica ćeš jesti hleba. Svaki rad traži trud. Naravno, bolje da voliš to što radiš, nego da mrziš, ali bez truda nema uspeha nikako. Nemojte se zavaravati i nemojte slušati te laži. Uvek će biti trud i bit će znoj, ali bit će nešto i volim, znam da ovo volim da radim. Ja volim građevinu i volim to da radim. Ja kažem, to mi je hobi, pošto ne radim za pare, onda verovatno je hobi, ako voliš. Ali se oznojiš i te kako, dve majice istedim od znoja dok radimo po ovom suncu, ali sam zadovoljan uveč. Mislim, ali ne, nije istina. E, samo mi je bilo fino, ležao sam u bazenu, ne, nego sam se oznojao. Biblijski jeste živi da bi ispunio svrhu i ne samo na zemlji, svog života koje Bog namjerio za tebe kroz rad, odmor i zajedništvo sa njim i sa drugim ljudima. E, ovo je biblijski pogled. Znači, ti imaš svrhu. Ti nisi slučajno rođen, slučajno postojao i živi život kako god. Nego kaže Bog, ja sam te zamislio i ja sam zamislio svaki dan tvog života od početka do kraja. I to je život sa svrhom. I ti si deo Božeg plana, celokupnog, u ljudskom rodu ovde, ali i za čitavu večnost. Mi ćemo čitavu večnost raditi nešto s Bogom. Znate vi to? Ne zaustavlja se život ovde na zemlji, tek počinje. Tako da Bog ima svrhu za svakog pojedinca i čovjek treba da živi tu svrhu života. Jer pogledajte ljude Božje, koji su živjeli tu svrhu, oni kad su došli do kraja života, kaže, umre sit
života i zadovoljan. Razumete? Njemu nije trebao, daj mi još jedan dan, još jedan sat života. Ne, ne, ne. On je potpun zadovoljan sa životom koje žive. O tome se radi. Da li Isus kombinovao rad i odmor? On nam je uzor u svemu, ali tako? Pa treba i u ovome. A kad bi predveče, pošto sunce zađe, donašak u njemu sve bolesnike i besne. Zašto predveče kad sunce zađe? Jel treba sad da objašnjavam kad je 35 napolje? Zašto uveč? Ko će da dođe u podne u 35, a tamo je 45? Tako da vam je jasno zašto predveče. Isteli mnoge bolesne od različitih bolesti i đavole mnoge istere i ne da đavolima da kazuju da ga poznaju. A ujutru vrlo rano ustavši izađe ode nasamo, onda se moljaše Bogu. Ovo je jedan Isusov radni dan. Predveče dolaze ljudi, čitave kolone i on radi. Isceljuje, moli, razgovara i sve. I onda malo odmori. I onda ujutru opet ustane da ima zajedništvo s Bogom. I to mu je deo posla. Kako će raditi ako nije se konsultuo sa šefom, sa bosom i tako dalje. Mora da konsultuje s njime. To je onaj sastanak timski ujutru, pa onda se posle radi. Naravno, mora da ima sastanak. I onda, naravno, u onom periodu vrućine, verovatno odmori malo, i onda uveče ponovo najezda ljudi koji dolaze. I to Isusov radni dan. I on tako radi. Skupiše se apostoli k njemu i javiše mu sve što su radili i šta ljudi naučiše. I reče im, dođite vi sami nasamo i počinite malo, jer ih beše mnogo koji dolaze i odlaze i nisu imali kad ni da jedu. I odoše na lađe u pusto mesto sami. Ovde Isus kombinuje rad i odmor. Pošto je video da narod stalno dolazi, stalno ima potrebe. Mislim, možete misliti neko koji iseljuje bolesne. Pa to bi bio red, razumete, koliki veliki, i naravno da uvijek ima još jednog bolesnika. Pa nećeš valjda prekinuti Isuse, pa čeka bolesnik tamo. Ne, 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 ne. Ajmo svi u brod, idemo na samotno mesto da se odmorite. Pa čeka, kako Isuse, pa valjda narod čeka, pa ne, ne, kako... Ne, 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 ima vreme kad se radi i ima vreme kad se odmara. Isus to zna, Isus kombinuje. On kaže apostolima, ok, sad idemo. Pošto ne može drugačije, on u čamac, kad izađe, nema nikog osim njih u čamcu. I to je to, mogu da ga prate, ali ne mogu drugačije. Vratiše se apostoli, kazaše mu šta su počinili. I uzišli ih otine nasam u pustinju kad grada koji se zove Viceveja. O, apostoli se vratili sa misijskog putovanja. Slao je dvoje po dvoje, idite u svako selo pre mene gde treba da dođem, propovedajte evanđelje, isceljujte bolesne i tako dalje. I oni se sad vraćaju iz misijskog puta i došli, Isus kaže, o super, idemo sad na odmor. Idemo sad na odmor. Ništa rad. Sad ste bili, radili ste, bili ste na misijskom putu, sada idemo da se odmaramo. I vidite, odoše na pusto mesto gde nema nikoga da služe, nego jednostavno oni provode vreme zajedno. Druže se od jutra do večeri, nikog od naroda oko njih. Jednostavno imaju vreme da se odmore. Znači, Isus kombinuje rad i odmor, ako zapazite. Ima Isus i godišnji odmor. Znate to? Niste znali? Evo, sad ću vam pokazati. Ekskurzija sa apostolima, odnosno godišnji odmor. Marko nam to u 6. glavi kaže. I prešavši dođe u zemlju Genezaresku i stade u kraj. I kad izađe iz lađe, odmah ga poznaše ljudi. I ustavši odade ode u krajeve Tirske i Sidonske i ušavši u kuću, htede da niko ne čuje za njega. I nije se mogao sakriti. I opet izađe Isus iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe na mesto Galilejske u krajeve Desetogradske. Isus pokušava da pobegne. I sada, pošto nema nigde mogućnost da se sakrije, on radi nešto, ovo je jedini put kada je Isus napustio svetu zemlju, takozvanu mesto gde je Bog odredio da Izraelci žive. On je došao da bi Izrael govorio i ovo je jedini put kada Isus napušta to područje i odlazi u krajeve Tira i Sidon, to je izvan. Zašto? Da bi pobegao od ljudi. Evo, pogledat ćemo malo. Ovo je jedini put da napustio svetu.
od jezera do Tira ima oko 80 km. Zraze između Tira i Sidona je oko 20 km. Sidon je iznad Tira, kad onako gledate na karti. Ceo krug je bio preko 200 km i otprilike se vratio na isto mesto odakle su krenuli. Isus ništa nije radio. Čak nije hteo ženi da pomene koja ga molila. To je prvi jedini taki zapis o Isusu. Tek ovde možemo ukapirati zašto Isus onoj siroj Feničanki neće da pomogne. Zato što je odlučio da ovo bude godišnji odmor i da ništa ne rade. 200 km peške, njima je to trajalo danima. Zašto je Isus napravio ceo taj krug i vratio se ovde i ništa nije radio i nije ni teo? Zato što je teo da jednostavno ima vreme sa apostolima da se odmore. Godišnji odmor. Ja sam ovo analizirao iz više uglova i nemam nikakvo drugo objašnjenje osim ovoga. Da Isus teo da se apostole odmore. I to je bio i čudan zapis zašto onoj ženi neće da pomogne. Ona moli, on neće, ma kakvi. Uopšte neće baš. I zašto? Zato što stalno i ovde piše nije hteo da se zna da je tamo. Nije hteo da neko čuje. Nije hteo da neko sazna. Jer je hteo da bude nasamo sa apostolima i da se odmaraju. Tako da, Gospod je, naravno, Isus i Bog. I nije njemu trebalo toliko odmor. I mogo je on i sebe i apostole da obnovi i fizički i duhovni u svakom momentu. Razumete to? Ali ne, on hoće da pokaže kako mi treba da živimo. I on živi kao i ti i ja. Naravno da on može da se obnovi. Pa mi imamo i lik, kad onaj anđeo spremio da jede hranu i kad je jeo dva puta, on je hodao 30 dana. Koja to energija, koja to snaga, mislim, koja to obnovljeno fizičko telo. On hoda, brate, i ne treba mu ništa. Šta je to pojeo? Razumete, može Bog to da uradi, ali Isus ne radi to. On hoće da se apostoli fizički odmore i da imaju zajedništvo sa njime. Ok. Nadam se da sam vas ubedio da Isus kombinovao rad i odmor. Vrlo je radio. Kad je radio, on je baš radio. I kad se odmarao, baš je odmarao. Niš nije teo da radi. E sada, šta znači odmor? Šta znači odmoriti se? Da li to znači samo ležanje, nerad, neaktivnosti, lenčarenje je greh, mi znamo. Šta znači odmarati se? Jeste nekad razmišljali? Nama reč odmarati se znači ono kad sam gotov i onda, sad se odmaram. Otprilike to je neka naš pojam odmaranja. Može dalje. Bog se odmorio sedmi dan. I svrši Bog do sedmog dana dela svoja koje učini i počini sedmi dan od svojih dela koje učini. Od čega je Bog odmaralo? Je li njemu trebalo fizičko obnova energije? Je li mu trebao san? Šta se on odmarao? Naš pojam odmora nikako se ne ugleda po šta je Bog odmarao. Šta se on to umorio? Ne mogu više. Ništa. Pa kad ovde pominjemo odmor, nije ništa od onog što mi definišemo, je li tako? Adam i Eva su stvoreni koji dan? To deca znaju na dečju. Koji su dan Adam i Eva stvoreni? Šesti. I prvi dan njihovog života je bio koji dan? Sedmi. A to je dan od... Pa čega su se odmarali, brate? Juče su stvoreni. Prstom nisu mrdnuli. Pa čega su odmarali sedmi dan? Oni su odmorili sedmi dan. Ali izgled, pojam biblijski za odmor nije ono što mi mislimo. Isus stalno govori i koristi se reč više za odmor počinak nego odmor. I Izraelci su imali taj dan počinka, to je šabat, pa su imali godinu počinka, šabatna godina, pa su imali jubilarnu godinu počinka, da bi u Novom Zavetu nama rečeno da je Isus naš počinak. Da u Isusu mi imamo počinak ili odmor. Tako da pojam odmora
je skroz drugačiji. Možemo još dalje. Možemo još dalje. To sam već, ovde sam stao. Odmor jeste održavanje zdravlja i dobrog stanja duha, duše i tela. To je počinak, sveobutna punina i zadovoljstvo. Život u izobilju, o kome Isus govori. Znači, odmor ili počinak je sveobuhvatno naše dobro stanje. To nije ležanje, nego da se ja osjećam zdravo, ne samo fizički, nego i duševno i duhovno. I da imam jedan puninu života zadovoljstva. Znači, kad počineš, pravi počinak je što sam srećan, što sam živ. Sve mi je potaman. E, tad si u počinku. Ne mrtav umoran, ležiš na krevetu, to nije počinak. To je ono rehabilitacija fizičkog tela da ne bi umro. To nije odmor. To je vraćanje, vaskrsavanje mišića. To nije odmor. Ovo je odmor. I ovo treba praktikovati u svim nivoima. Treba imati dnevni odmor, treba imati sedmični odmor, mesečni i godišnji. I ja ću vam sad reći praktično šta se radi, kako se odmara dnevno, nedeljno, mesečno i godišnje. Ovo zapišite, ovo je učenje, ne primenjuje se samo odmah sada, posle propovedi, nego od danas pa nadalje. To je ako ono, bolite ovde nešto i ovaj ti doktor da vežbe. I tek posle dva meseca vežbanja tebi je dobro. Ništa to jednom što si pročito ne znači, nego kad dva meseca vežbaš. Ok, dnevni odmor. I bi veče i bi jutro dan prvi. Dan počinje sa odmorom. Mi obično, kad mi mislimo u početku dana, mi mislimo jutro, je li tako? Kad počinje dan, ujutru. Nije istina. Čitajte stalno i bi veče i bi jutro prvi dan. I bi veče i bi jutro drugi dan. I bi veče i bi jutro treći dan. Kad počinje dan, i bi veče i bi jutro je dan. Dan počinje sa spavanjem, sa pripremom fizičkog tela da je spremno da uđe u rad. Mi smo obrnuto. Dan počinje ujutru, a noću mi se rehabilitujemo od onog prošlog dana. Tako, šta smo se izmučili od rada. Ne, ne, ne. Ti trebaš da se odmoriš da bi ušao u dan spreman za rad. I to je biblijski princip. Šta je Bog radio svako veče? Kako se to Bog odmarao svako veče? I vide Bog da je dobro. Uvek pogledajte tu rečenicu. Bog je preko dana stvarao. Da li je to bilo zvezde, da su bile biljke, da su bile životinje, da li Adam i Eva, ali on je stvarao, nešto je radio. I onda uveče odmor, kako je Bog odmarao? Pogledao je svoj rad i kaže, i vide Bog da je dobro. Sam je sebi rekao, bravo, odlično si danas radio. I ovo je nešto što treba da praktikujete, a to je da naučite da svaki dan imate vreme odvojeno da uživate u plodove svog rada. Može još jedan slajd. Nauči da uživaš u svom trudu i radu. Nauči da uživaš u malim ostvarenjima u jednom danu. Nemoj misliti šta još nisi uradio. Uživaj u onome šta si uradio. Znači, svaki dan bi trebao da odvojiš 15 minuta, pola sata ili sat uveče i da malo se osvrneš na taj dan i da kažeš bravo za ovo i bravo za ovo. Inače, nećeš imati zadovoljstvo života. Ako stalno, još samo ovo da uradim, još kad bi ovo, još ti si nezadovoljnik koji stalno trči, da ne kažem onaj druga slika, magarac koji trči za šagarepom koji nikad neće videti, probati, je li tako?
Znači, treba čovjek da nauči. Kaže, jedno od prokletstva je da čovjek radi i ne uživa plodove svog rada. To je, nemaš niš goro, samo radiš, a nisi uživao toga. Znači, ovo je nešto što morate sebe disciplinovati. Ja već dugo ovo praktikujem, ja sam već disciplinovao sebe. Znači, nemam više problem. Znači, ja uveče apsolutno ništa ne mislim o sutrašnjem radu. A možda me čeka 1000 poslova. Ništa ne mislim o sutra. Ja uveče samo zahvaljujem Bogu za ono što sam u tom danu. Možda je nekad to malo, nekad puno. Znači, do večeras ja ću reći, hvala ti Gospode, imao sam lepo zajedništvo, ručak sa ženom, sa snajom, sa zetom, sa unučadima i bio sam u centar crkvi, bio sam prepodne u Mitrovicu i baš sam srećan čovjek. I to je to. Sutra je brdo posla čeka, apsolutno ne znam ništa za sutra. Čak nam Isus rekao, možete pustiti taj citat, nemoj da brineš da se sekiraš, to ništa ne pomaže, nego samo iscrpljuje. Ne brinite se dakle za sutra, jer sutra brine za sve, dosta je svakom danu zla njegovog. Naučite da ne mislite o sutra, pogotovo da ne planirate poslove za sutra uveče. Onda neš lepo spavati. Jel' tako? Jao, i ovo me čeka, i sad tako ležeš u krevet. Pa šta ti to treba? Niti si nešto rešio što ti sada celu noć u glavi se vrti, nego bolje zahvaljuješ šta si danas uradio i mirno spavaš, naspavaš se lepo i onda ujutru naravno izvadiš svoj raspored, još šta je posla, nema veze, i onda radiš. Naravno, ne bi trebalo da ti iznenade poslovi. Ako planiraš danas za sutra, onda ja ako si loš biznismen. Ne planira se danas za sutra. Moji su planovi par meseci unaprijed, pa imam nedeljne planove, pa tek onda dođu dnevni. I to ima u rasporedu. I onda naravno ujutru otvoriš i pogledaš gde si stao i nastavljaš. Tako da nije to da se iznenadiš. Ali nikako uveče. I ovo će vam trebati disciplina ako niste to praktikovali. Mozak će stalno probati, a šta je sutra? Vidi, Isus vam kaže, ne ja, nemoj da misliš o sutra. Ne. Pusti dosta je u ovom danu šta te zateklo. Nemoj, i sad si opterećen još i o sutra. I još se teritiš o preksutra. I još se teritiš, pa naravno onda ti treba pilula za spavanje. Neće spavat sigurno, to je to. Znaš, i onda, ne mogu bez pilula da zaspim. To ne možeš. Znači, ovo je jedna praksa koju treba da imate. Svako veče probajte 10-15 minuta da zahvalite Bogu bar za jednu stvar. Šta god to bilo, malo, malecno. Hvala Bogu, počeo sam nešto. Hvala Bogu, bar sam prstom mrdnuo u ovom pravcu. Ok, malo je, ali nema veze, ja sam zahvalan. Sutra ću ja kad pogledam ovu uroku nisam, moram danas malo više da zapnem. Znači, van roka sam, morat ću više da zapnem. Onda ću opet uveče reći, ej, hvala ti Bože, danas sam malo više zapnuo. Ej, baš je dobro, krenuo sam, mrdno sam s mrtve tačke. I to je to. I onda sutra ponovo nastavljaš. Jednostavno, ali uvek uveče kombinuješ da se odmoriš. Imitiraj Boga i vide Bog da je dobro. Pogledaj šta si radio i proslavi malo taj rad, uživaj malo u tome. Naravno, to možete i porodično čak da podelite jedni i drugi šta je ko imao lepo u danu i da jednostavno na kraju molitvom zahvalite Bogu. Probajte, promenit će se atmosfera. U vama poveća se zadovoljstvo i smanjuje se briga i stres. To, posle nekog vremena praktikovanja, ova dve stvari jako rapidno, jakar meni je trebalo, meni je stalno mozak, ja sam strateg, ja stalno mislim unapred i meni je jako trebalo vremena da disciplinujem da uveče ne mislim za sutra. Ja sad nemam ništa, ja spavam ko beva. Nema veze što sutra ima 1000 poslova. Ništa to za mene ne postoji. Sutra ujutru će biti na stolu. Prelazimo na sedmični odmor. To je jedan dan. Ovo je jedan sat, a ovo je ceo dan.
Kaži sinovi Izraeljevi, reci im, praznici gospodnji koji ćete zvati sveti sabor, ovo su praznici moji. Šest dana radi, a sedmi dan koji je šabat za počivanje, neka bude sveti sabor, ne radite ni jedan posao. Šabat je gospodnji po svim stanovima vašim. Šabat je reč koju se koristi i to je počinak, odmor i mnogo dublje stvari. Imamo u prevodima, piše mnogim prevodima subota, jeste po kako mi merimo kalendar, možda je sedmi dan taj subota, ali jako je bitno, ovdje da napomenem, možete pustiti i dalje, nemojte da pređete u legalizam. Nema nekih 24 sata posebnih, specijalnih, svetih, najvažnijih. Ali postoji princip 6+1. Šest dana radi, jedan moraš da se odmoriš i da prestaneš sa radom. Zašto kažem? Jer mnogi koji tvrde, ja držim subotu, vidi, nema 24 sata. Subota je oko 48 sati ako idete zemaljskom kuglom. Razumete? Onaj kad tamo slavi subote, ja sam u nedjelju ujutru u crkvi. Ali on meni kaže, ja kršim subotu, zašto sam ja u crkvi, a ako ga nazovemo, on je u isto vrijeme u crkvi, ali on je u suboti i on slavi kako treba, a ja sam pogrešan zašto sam u nedelji. A onaj tamo je u petku. Tako da čisto nemojte ući u legalizam, to nije ono što Biblija misli. Jer šta je legalizam? Isus je to objasnio. Kaže, šabat ili taj dan odmora je stvoren za vas, a ne vi za njega. Ako razmišljaš o tome šta ne smijem da radim sedmi dan, onda si u legalizmu. Ako razmišljaš šta ne moram da radim, onda ti blagosiljaš gospoda što ti je dao dan. Pratite razliku. Šta ne smijem je, ja u strahu ne smijem da prekršim, ja sad služim tom danu. A ako šta ne moram, onda taj dan služi meni. Razumete, mi bi trebali svaki dan da radimo od početka do kraja života. Ali Bog kaže, ne, ja neću tako. Ja ću čovjeku pokloniti jedan dan da ne mora raditi i ja ću ga blagosloviti da ima dovoljno. I to je poklon. Mi bi morali da radimo svih 7 dana, ali Gospod kaže, ne moraš. I ja, taj sedmi dan, meni je nedelja, pošto idem u crkvu i posvetio sam Gospodu i nema veze, da je neradni dan ponedjeljak u našoj državi, mi bi imali ponedjeljkom crkvu i to bi bio sedmi dan, da je subota, mi bi imali subotu, razumete? A jedan dan bi sigurno imao koji je nije toliko bitan. Šta se radi u tom danu? Ovog dana se ne radi o radu i neradu, ležanju, besposličnu i slično, nego se radi o odnosima. Ovdje nije pitanje šta ne radimo, nego je pitanje odnosa. Ovaj dan se staje da bi imao zajedništvo sa Bogom, sa svojom porodicom fizičkom i sa svojom porodicom duhovnom. Zato služi sedmi dan. Svi koji ste ovdje, na pravom ste mjestu u sedmom danu. Došli ste da se družite sa Bogom i sa svojom duhovnom porodicom. I to nam treba. Ako tog nemamo, mi se pogubimo. Nije život samo rad. Život je mnogo važnije odnosi nego rad. Ja sam čitao jednu statistiku, neki starački dom, ali za milionere. Onako namunjeno sve živo i sve milijardericu tamo u tom staračkom domu i svi tamo služe. I bio intervju za čime žale, šta bi nešto menjali, svi su oni biznismeni, neki veliki. 90% je reklo, promenili bi da više vremena ostave za odnose sa porodicom i s prijateljem. Niko nije rekao počeo bi novi biznis, bolje bi nešto isplanirao, zaradio bi više, niko. Svi su žalili što nisu imali više vremena za porodicu i za odnose. I o tome se radi. Vidite, mi imamo svi samo 24 sata vremena i imamo mnoge uloge. Ja to govorim, ne znam da sam ovdje pričao, loptice žongliram. Ja mogu s tri, to sam naučio, s tri ide mi. S četiri već mi pada. Ima ovi žongleri, 5-6 vrte.
Ali imaju oni, najbolji imaju limit. Dođe do 10, ne može, pada. I kad žonglirate s mnogim loticama, a žongliramo svi, nekad ti ispada. E sad, šta je najbitnije znati? Neke loptice ne smeš dozvoliti da ispadnu, a neke smeš. Neke loptice su gumene, pa ispadne tap, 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 uzmeš je ponovo. Ispadne tap, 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 uzmeš je ponovo. Neka je porcelanska. Ako ispadne, onda se razbije ili napukne. E, to je problem. Posao je gumena loptica. Zapamtite, posao je gumena loptica. Zdravlje je porcelanska loptica. Porodica je porcelanska loptica. Odnos sa Bogom je porcelanska loptica. A često ljudi zbog posla žrtvuju sve ovo, a posao je gumena loptica. Ko je od vas radnih, sposobnih ljudi do sad promenio bar dva posla? Da vas vidim, ruke. Pa svi smo. I, je li bio kraj sveta kad si prestao neki posao da radiš? Ne, odskočilo tri puta, uzeo si novi posao. Ali onaj ko je narušio zdravlje, e, to više ne može da popraviš. To sad nosiš do kraja života. Ili si čak onesposobljen za rad. Ali mnogi ljudi žrtvuju i porodicu, i odnos s Bogom, i zdravlje, radi, ali znaš, moram posao. Ne moraš. Moraš da radiš. Ali nije posao porcelanska loptica, nego gumen. I ovo zapamtite. I pravite prioritete. Ovo ne smijem da ispustim. Ovo mogu. Biće sljedeći posao. Tako da je jako bitan taj susret sa Bogom, porodicom i ljudima. Održavanje odnosa koji je važniji od bilo kog rada i to je konačna svrha iznad svih svrha. To je svrha, imati odnos sa Bogom, ali i sa ljudima, jer i čitavu večnost ćemo nastaviti taj odnos. Mesec treba imati jedan produženi vikend. Koji od vas kad hoće da zida kulu, ne sedne najpre i ne proračuna šta će ga stajati, da vidi ima li, da li može da dovrši, da ne bi kad postavi temelj, ne uzmoše dovršiti, svi koji gledaju stali mu se rugati i goreći. Ovo je čovjek poče da zida i ne može da završi. Isus kaže da treba malo da računamo i da razmišljamo i da planiramo. I to je onaj deo kad se pitanju rada. Planiraš ga duže od jednog dana. Planiraš ga bar na mesečnom nivolju. Praćenje vizije i da li sam i dalje na pravom putu, koja je moja najvažnija svrha, da li moj rad održava ispunjenje svrhe. Gledamo malo veću sliku. I naravno ne možemo pogledati tu sliku dok smo u onom poslu i sad ja radim nešto, nego kad stane malo, kad malo se odaljim, ja gledam, aha, okej, mi ide ovaj mjesec, dobro mi ide. Tako da čovjek treba da ima jedan produženi vikend da stane, da izađe malo od posla i da vidi malo kako taj posao ide i dalje u istom onom pravcu o kojoj smo govorili i svrsi. Konačno, godišnji odmor. Čemu on služi? Godišnji odmor bi trebao da traje bar jedno tri nedelje, 20 dana ili 25, zavisno koliko imate, minimalno 16. Kažu do 15 čovjek se prilagođava da bi se totalno opustio od bilo čega. Tako da, potpuni izlazak iz posla, rada i trčanja. Jednostavno pogled sa strane, izvan kutije, kao da je u pitanju neka treća osoba. Na godišnjem odmoru, kad se baš odmorite, posle jednu nedelju, dve, pogledajte malo kako živite i šta radite. Jednostavno, znate koje pitanje se i postavite? Šta bi ti savjetovao nekome da je na tvom mjestu? E to što bi ti savjetovao, poslušaj samoga sebe. Sagledati da li idemo u pravcu svrhe svog života. Znači, to je moment kad smo stali i pogledali, e, ja idem u pravcu koju je Bog zamenio za moj život. I u suštini, na godišnjem odmoru, ja uvek osvežavam viziju ili dobijam novu viziju. To je vreme kad ja dobijam viziju od Boga. Jer jedno sam stao sam od poslova, ne trčim, ne jurim, imam dovoljno slobodnog vremena da mogu da slušam Duha Svetoga, da mi govori, da utiče moj život. Može još dalje? I još jedno. Znači,
tu treba da osvežite viziju ili dobijete novu viziju. Ja sam crkvi rekao, verovatno posle nekog godišnjeg odmora ja ću reći, ej, Gospod mi je rekao da ne budem više ovde pastor, nego radim nešto sledeće. Jer tada ja čekiram viziju. Ne sada, ja u pola posla, ja nešto, ne, ne. Ima vreme kad stanem od svega i onda pitam, Gospode, ti hoćeš i dalje ja to da radim? I Gospod kaže, da. Jel imaš neku novu viziju u mene? Da. I tada razmišljam i mnoge ideje nove i nove vizije se ja dobio upravo na godišnjem odmoru. Prošle godine na godišnjem odmoru sam sigurno znao da treba da gradimo halu u Vrniku. I to je projekat koji sam donio na konferenciji i sve. To je vizija koju sam dobio od Gospoda za sledeću godinu. I to je bilo na godišnjem odmoru. Jer tad imam vremena da stanem, da ne mislim ništa drugo i da jednostavno dozvolim da Duh Sveti utiče na mene. Imate ovaj odlomak, Danilo za godišnji odmor je otišao pored one reke i tu je uzeo post i molitvu i da traži Gospoda, da traži viziju. I kaže, posle 24. dana došao je anđeo i konačno mu rekao. Ali znači, on je 24 dana bio tu i to je njegov godišnji odmor. Malo drugačije možda od našeg. Jeste otišao na reku svaka čas, u tom je... Milo je, pošto ja volim vodu, pogotovo leti, znači mogu na reku kod Danilo. Sad baš da li ću uzeti i post, ko on, to sad je pitanje. Ali hoću da kažem, uzeo je vreme da čuje od Gospoda. I to je ta poenta. Pošto nam vreme isteklo, zadnji slajd. Ko do sad nije zapisao, ovo su puškice, ono, da slikaš, ovo ti je zadnje, ono, ovaj, da pokupiš sve. Znači, jedan dan okreni se, zahvali i proslavi. Mesec prati napredak na svom putu. Godina proveri svoj put kojim ideš. Da li si na dobrom putu, da li si u skladu vizije. I sedmica ništa rad nego odnosi. Ok? Razumete? E onda živimo život koji stvarno je u život, idemo kroz život odmorni. Odnosno zadovoljni, blagosloveni, znamo zašto živimo, znamo gde idemo i znamo da na kraju života ćemo stići i do cilja života. Ja to na sahranama uvek govorim, svi ljudi dođu do kraja života, ali samo oni pravi dođu i do cilja života. Znači svako će doći od nas do kraja, tu nema pogovora. Nego moje pitanje, Miroslav, ćeš ti stići i do cilja kad treba da dođeš i do kraja? E, to je pitanje. A to se postiže kad pratimo ovo. Kad imamo kombinaciju rada i odmora. I naravno, ovo sve ništa ne vredi ako ne poslušate i ne promenite. I sad neko, to zvuči lagano, ali to je najteže. Statistika jedna, u Americi se ugradi 600.000 bajpasa godišnje. I to je samo privremeno rešenje. Ako čovjek ne promeni svoj stil života i ishrane, ništa to ne vredi. 90% srčanih bolesnika posle dve godine od operacije žive život po starom i izaberu smrt. Neverovatno smo teški da se promenimo i da promenimo navike. Ja se nadam da ćete vi biti drugčiji, da ćete dozvoliti da Božja reč deluje na nas i da kažeš, ej, neću da živim kao ovaj svet, ja ću da živim mudro, da stvarno prilagodim onako kako je Bog zamislio za mene život na zemlji. Hajde da ustanemo da se pomolimo. I baš zato što ova promjena nije tako lagana, ja mislim da je moment sad umoliti da krenem, Duše Sveti, pomozi mi. Daj mi snagu. Daj da ovo što sam čuo počnem da praktikujem. Da večeras pre spavanja zahvalim za jednu stvar. Da sutra ponovo zahvalim za jednu stvar. Da počnem da praktikujem, da se ne sikiram za preh sutra i tako dalje. Gospode, hvala ti za tvoju reč koja nas poučava i govori i hvala ti Bože što si nas ti stvorio da živimo jedan lep život čak i ovde na zemlji, a pogotovo za čitavu večnost sa tobom. I Gospode, pomozi nam da mi koji čitamo tvoju reč, koji znamo tvoju volju, koji imamo otkrivenje istine o životu i o radu i odmoru, da ne živimo kao nemudri, nego kao mudri. Da se ugledamo na Isusa Hrista koji je stvarno došao da spasi ceo svet, ali opet je nalazio vreme za odmor.
i nalazio vreme da sa apostolima provodi vreme, da se druži, da bude prijatelj s njima. I Gospode, pomozi nama da se učimo od Isusa. Pomozi nama, Gospode, da stvarno naučimo, da zahvaljujemo za svaki dan, da uživamo u životu, da uživamo u plodovima svog rada, da budemo sretni ljudi, da budemo zadovoljni ljudi, da budemo zahvalni ljudi tebi, Bogu živome. Hvala ti, Gospode, i za sedmicu, hvala ti za crkvu, hvala ti za vreme kad možemo imati zajedništvo sa tobom i sa drugom braćom i sestrama. Hvala ti za porodicu, hvala ti za mir u zemlji koji jeste, da možemo se sakupljati. Hvala ti, Gospode. Molim te, ti blagoslovi naše poslove, da vidimo da su napredni i dobri. Pomozi nam da se držimo vizije koje si nam dao, da shvatimo svrhu našu i da živimo tu svrhu. Hvala ti, Gospode, što nas voliš i što si nas stvorio za dobre stvari i pomažeš nam i opominja nas da držimo tih puteva. Hvala ti, Gospode, neka uzvišeno ime tvoje od sad i zauvek. Amin. Amin.